Glava treća, dani i promjene. Grbava Jula nije znala da je Kalistrat odložio venčanje. Ona je došla na liturgiju i zauzela strategijski položaj pokraj desne pevnice, jer je znala da mladoženja na venčanju stoji s desne strane pored mlade pred oltarom. U desnoj ruci držala je pištolj pod haljinom, nije se prekrstila ni jedan put, lice je bilo mrtvački bledo žuto. Sve je to otac Kalistrat zapazio, tek po svršetku službe Božije ona doznade da je venčanje odloženo. Od nervne napregnutosti beše ona veoma iznemogla i pridržavana od Nane jedva dokorača do izlaska iz crkve. Onda izgubi svest i čim je dovezoše kući pada u postelju. Kalistrat je sada bio uveren da je Jula zaista spremna da izvrši zločin u crkvi. Zbog toga on dozva mene, Jovu Sarajliju, da koliko sutra odem onom zlosretniku Vulu i saopštim da ga Kalistrat ne može venčati u Sarajevskoj crkvi ni iduće nedelje, niti docnije, niti ikako. Ako li se reši da se venča negde izvan Sarajeva, neka se to ne sazna u gradu, naročito da ne sazna Julijana. Tako mi reče i ja odoh i saopštih. Čuvši ovu vest, povika ove zlosretnike. Ja ću preći u katoličku crkvu, a mogu preći i u islam, meni je svejedno. Ne može niko meni silom nametnuti odvratnu grbavu Julu, ona je jednogrba Kamila, ako li ja nju uzmem na vrat, ja ću biti dvogrba Kamila. Neka te je stid, mladi čoveče, Bog čuje i platit će, rekne mu ja i vratim se doma. Nekoliko noći Julijana nije mogla nikako zaspati. Nervi su joj igrali i razgonili san. Zbog toga ona noću dugo zadržavala Nanu i molila je da joj priča priče. Nana je sedela kraj njene postelje i pričala je o starom dobrom vremenu kada je data reč više vredila nego sada pisana hartija i kada je čovjek čoveku davao na reč u četiri oka 100 dukata uzajam i kada se nije znalo ni za neverstvo u braku niti za razvod braka i kada su žene rađale po 12 dece. Tu je prekida Julijana, o Nano, Nano, kako bih ja volela da imam dece. Samo zbog dece ja sam se odlučivala za brak. Prezirem ljude, ali decu neiskazano volim. Deca, Nano, deca, deca. Što ima lepše od dece, i to mnogo dece, ne kao jedan cvet, nego kao buke cveća. Aj, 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 a šta ti, Nano, misliš o Kalistratu? Mislim, zlato moje, da je on sveti čovjek. Uf, sveti čovjek, licemer kao i svi drugi. Nije zlato, nije jaknje moje, nego nije kao i svi drugi. On živi siromašnije nego jedan kalfu u Sarajevu, a sve nas on bogati duhom i istinom. A kad u crkvi služi gledala sam ja, gledali su i drugi, lice mu se zasje kao sunce. I Turci ga poštuju, zovu ga baba Kaloger, i bule mu idu na molitvu i nose svoju bolesnu decu. Tak je duhovnik naš, golubice moja. Ostavi se Nano tih ludorija, nego idi sad i spavaj. Bože, kako je složeno svako ljudsko biće. Iako je Julijana govorila reči protiv Boga i protiv sluge Božijega, u dubini duše njene bila je neka velika rezerva koja je potirala njene reči. Svaki dan ona je slala Nanu ocu Kalistratu da ga umoli da dođe. I u toku sedmice starac je našao vremena da joj se 3 puta odazove. Hvala vam, oče, što prošle nedelje niste venčali onog nečoveka, ali vi ćete ga venčati iduće nedelje. Znajte da ćete ipak iduće nedelje vidjeti 2 smrti pred oltarom. Ja se nisam pokolebala u nameri, ubiću ga, ubiću njega, ubiću i sebe. Starac se zgrozi u duhu kao da čuje glas demona iz pakla pa reče, nećeš ga ti ubiti iduće nedelje, niti ma koje nedelje, niti ću ga ja venčati dok sam u Sarajevu. Budi spokojna i baci pištolju Miljacku. Ima neko veći od tebe i od mene koji sudi i koji će njemu suditi. A on ne sudi iz osvete kao što ti hoćeš da sudiš, nego po pravdi i ljubavi, po jednoj višoj pravdi i ljubavi. Kakva je to viša ljubav? Zar nije ljubav jedna ista svuda i svagde, telesni strasna? To bih ja željela čuti, reče devojka podrugljivo. Kćeri moja, ne može se govoriti o višoj ili nebesnoj ljubavi onome koje izgubio veru u Boga. Kada se tebi povrati stara vera u Boga, onda ćeš ti biti sposobno da čuješ i poznaš onu višu božansku ljubav koja je nezavisna od lepote i rugobe telesne. Jer vera je koren iz kojega rastu visinu stablo nade i blistaju se zlatni plodovi ljubavi. Prilikom druge jedne posete Julijana je mnogo plakala pred starcem i žalila se na Boga koji je stvorio tako nakaznu. Na to je starac odgovorio.
Uveravam te, kćeri, da te Bog takvu stvori iz prevelike ljubavi prema tebi. Šta bi ti više volela, da imaš grbava leđa ili slepe oči? Uf, slepilo je strašno. Nesumnjivo da je slepilo teži nedugo tvoga. Ja sam pak u životu svome video stotine slepaca, ali nijednog od njih bezbožnog. Naprotiv, svi su oni nosili živu veru u srcima svojim, a neki od njih uz gusle su proslavljali Boga kao najbolji sveštenici. Tvoj nedug je mnogo manji, pa ti ipak ropćeš na Boga. Šta bih htjela, da te Bog stvorio lepu kao vilu i uz to još bogatu, jeli? Mogu ti reći da sam retko poznavao, lično ili po pričanju, čitanju, neku takvu vilinsku lepoticu koja svoju telesnu lepotu nije zloupotrebila na propast svoje duše. Naredne nedelje Jula je opet došla s pištoljem u crkvu. Sumnjala je u reč oca Kalistrata da neće venčati onoga. Pa kako se nije dogodilo ono što je ona očekivala, vratila se s Nanom kući. Ali se ipak tog dana dogodilo nešto strašno. Onaj verolomnik Vule venčao se te iste nedelje u nekoj seoskoj crkvi za Sarajevo. Pa kada su se svatovi vraćali u grad, neko ubije pištoljem mladoženju i zasede, a neveste nestane. Nestane je kao u zemlju propale. Niti se doznalo ko je mladoženju ubio, ni ko je nevestu odveo. Ali cijelo Sarajevo izgovaralo je jedno ime, Hodžin Ibrahim. Turska sila bila je u onom vremu u Bosni siromašnije pravdom nego ikad. Zbog toga niko se nije usudio ni da tuži, niti ipak pretresa Harem Ibrahimov. Ja sam ovo prvi put javio ocu Kalistratu. On je ustao, stao pred ikonu, počutao, neko vreme i rekao, Bog da mu dušu prosti. A kad sam ukazao da odmah idem da javim Julijani kako se Božja pravda javila, on me oštro pogleda. Idi, veli Jovo, i reci joj neka se ne veseli, neka pošalje onaj pištolj u čaršiju broda, pa za dobijeni novac skupi sveću i zapali u crkvi za dušu pokojnikovu. Kada sam ja saopštio grbavoj Juli ovu novost, ona je najpre počela da igra i pljeska rukama, no kad sam joj kazao poruku Kalistratu, ona je sela i duboko se zamislila. Onda je prišla meni i uzviknula. Pravo ima duhovnik, Bog je učinio svoje, a sad ću učiniti ja što mi starac zapoveda. I poslala je onaj pištolj u čaršiju da se proda i zapalila sveću za dušu Vula. Posle toga Nana je nekoliko puta dolazila ocu Kalistratu i zvala ga da ih poseti, ali starac im se više nije odazivao. Kada su pak čule da će starac uskoro da otputuje Mileševo, one obe vanuše jednutro u njegov stan. Reče Nana, dođo smo sveti oče da nas blagosloviš pre nego odeš. Mi smo te mnogo namučile i uvredile. Na to duhovnik odgovori, tebe ću blagosloviti, a Julijanu ne mogu sad blagosloviti. Ali i nju ću blagosloviti kada suzam opere one reči protiv Boga i ono nedelo koje je htjela učiniti pred oltarom. Obe počeše plakati, a Julijana pokri lice rukama i glasno zajeca. Kroz plač i jecanje isprekidano progovori. Oprosti mi, oče spasitelju moj, ti si me sprečio da učinim zlo usred hrama Božjega, da ne osramotim srpstvo i hrišćanstvo pred Turcima i pred mojim pokojnim roditeljima. I govoreći tako, ona pade pred noge duhovnika. On je blago pridiže i reče, Bog je kćeri tvoj spasitelja, ne ja. Budi Bogu blagodarna i produži kajati se, i sve će ti se oprostiti, i bit ćeš blagoslovena i Bog ugodna i slavna.